Mira Alečković, majka. U toliko lepih, najlepših reči, da se ispriča 101 bajka. Nijedna nije toliko lepa, toliko nežna, kao reč majka. Njene me ruke najlepše grle i brižne nadamnom uvek strepe. Zovnem li samo, meni hrle, mamine ruke meke i lepe. Mamine ruke kosu mi spliću, njena me ljubav na put sprema. Kada porastem kao mama biću, niko kao ona lepe ruke nema. Mamine oči me uvek prate, te oči dobre nadamnom bdiju. Kad odu, jedva čekam da se vrate, one za mene uvek osmeh kriju. Kao u bajci koja se voli, smeh se detinjstva meko zasrebri, kad mene boli i nju zaboli. I zato hvala, majko, tebi. Zato toliko najlepših reči, da se ispriča 101 bajka. Jedna je od svih za mene lepša, jedna je od njih samo reč majka. Obradujte vaše majke i naučite neku pesmu na pamet, a možete i sami pokušati da napišete neki stih. Sigurno će to veoma usrećiti. Hvala vam što ste i danas poslušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svideo video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku. Ako imate neku posebnu želju da vam čitam nešto što ste vi odabrali, slobodno mi pišite, pogledajte adrese u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, basne ili pesme, budite mi dobro. Zdravo!